Na upravo završenim republičkim takmičenjima učenici muzičke škole Živorad Grbić osvojili su ukupno 13 nagrada, od kojih su 6 prvih mesta, 4 druga i 3 treća, a zanimljiv je podatak i da je hor koji sačinjavaju svi učenici srednjih škola osvojio prvo mesto, tako da nema ni jednog učenika koji je ostao bez nagrade. Republičko takmičenje je pa najjače takmičenje muzičkih škola, pre svega zbog jedne izuzetne tradicije koja datira još iz vremena SFRJ, a i zbog toga što je sam koncept takmičenja izuzetno zahteva. Znači, program koji se traži od učesnika je jako složen, daleko iznad njihovog nivoa koji je propisan po školskom programu. Znači, to zaista samo najtalentovanije dece mogu da iznesu i moja je velika radost što imam tu privilegiju da imam tri sjajna deteta u klasi. Ja sam Rašić Jana, učenik sam drugog razreda u odseku za violinu. U klasi sam nastavnice Suzane Radovanović i osvojila sam prvo mesto na republičkom takmičenju u Beogradu. Svirala sam kompozicije Etidu od Janšinova, koncert od Oskara Ridinga i variacije od Petra Nikolića. Malo pozitivnu tremu sam imala, a utisci su sasvim pozitivni. Ja sam Viktor Đukić, učenik prvog razreda srednje muzičke škole, odsek gitara, u klasi profesorke Milkice Ponjević. Na proteklom ovom republičkom takmičenju osvojio sam treću nagradu. Konkurencija je bila jako teška, bilo nas je 25 u kategoriji. Svirao sam zadatu kompoziciju od Napoleona Koste, svirao sam Molitva za ljubav Božiju od Bariosa, svirao sam Etidu od Lobosa i svirao sam Gavotte od Baha. Znači, republičko takmičenje horova je održano 30. marta u sali Doma vazduhoplovstva u Zemunu. Naša škola se predstavila posle dužeg vremena. Dirigent nam je bila Jelena Pavlović, naša profesorka. Pripremali smo se dugo, imali jako često probe, ali se na kraju isplatilo da smo osvojili prvu nagradu sa 97 poena, što je izuzetan uspeh. Uglavnom su konkurencije jake kada je reč o horovima, da je ovaj put bilo tako. Da, naravno, horovi koji su bili sa nama u kategoriji, znači u kategoriji mešovitih horova, bili su iz raznih delova Srbije i iz jakih muzičkih škola. Najveći broj nagrada odneli su gitaristi, dok najveći broj prvih mesta beleže violinisti i harmonikaši, a među njima su dva apsolutna pobednika u svojim kategorijama, Manuel Ristić i Aleksandar Nikolić. Dok je laureat nedavno održanog festivala flautista u muzičkoj školi Živorad Grbić, Mina Radić, osvojila prvu nagradu na takmičenju solfeđa.